Šiljka zora svane. Šta kaže Dara? Zašto su koleginice ljubomorne na nju? Pevačice vole Madonu sve. Pa ne mogu da je vole, brate. Kad je uspešna. Jako. Kao ja. Ćerka frontmena Amadeus benda Ace Stanimirovića žrtva vršnjaškog nasilja. Ja nisam znala šta sam. Ja njima zgrešila da, on ne sa, da oni sad mene zezaju. Ja sam ušao u sobu tamo gde mi kompjuter, me klijatura, prekrstio se i samo pomolio Bogu da ne napravim neku glupost, nego da idem onim putem koji je najbolji za svu tu decu. Nakon Harvija Weinsteina i Kevina Spacija i glumac Justin Hoffman nameti optužbi za seksualno uznemiravanje. Poštujem žene i osjećam se loše zbog bilo čega što sam napravio da se Anna Graham Hunter nađe u neugodnoj situaciji. Žao mi je, to nisam ja. Ekskluziv danas u 18:05.